Jasmina i Sloboda Nikolić sa petoro dece žive u trošnoj, vlažnoj i oronuloj kući u Mužlji, koji preti da se svaki čas plafon sruši, što bi moglo dovesti do ozbiljnijeg povređivanja dece i ukućana. Prema rečima Jasmine Nikolić, oni su podstanari u toj kući već 2 godine i stanarinu od 50 evra mesečno redovno plaćaju svom stanodavcu. Tražili su preko oglasa neko adekvatnije mesto za stanovanje, ali kako kaže, kada spomene da su po nacionalnosti Romi i da imaju petoro dece, tu se svaki razgovor završava. Živim u ovom stanu 2 godine. Plaćam 50 evra socijalu, imam samo 15.000, petoro dece, imam 4, mi idu u školu. Molila bi sve dobre ljude koji žele da nam pomognu. Iako smo Romi, mi nismo zaslužili da živimo normalan život. Gde ste tražili pomoć? Kome ste se obraćali? Tražila sam u stambenoj centru za socijalni rad i rekli su mi da nemaju ništa, da se snalazim kako znam i umem. To mi je rekao moj socijalni radnik. I u stambenu smo bili, rekli su da za nas nema ništa, kao odakle nema nikakve njihove kuće, nema ništa. Nego sam išla, svi su mi zatvarali, zalupili vrata. Ja molim sav dobar narod i svako ko može da mi pomogne, da mi neku kuću ili nešto, da plaćam kiriju redovno i da živim normalno s mojim decama, ne da stravujem da će da ubije moju decu i da ne spavam već noćima, da stražarim da ne padne koji zid na moje dete, na moju decu. Rekli ste da imate problem kada pronađete privatan stan, žele da vam izdaju, ali kada kažete da imate petoro dece, onda nastaje problem. Da, nastaje problem i kad vidu da smo Romi, isto tako nastaje problem i onda nam kao kaže ili ne može, ili već su ga izdali ili nešto, a preko telefona se dogovorimo i kad odemo neće da nam ga izdaju zbog dece i zato što smo Romi. Plaćala bi koliko god bude bilo potrebno, ne bi bilo nikakvih problema, samo da nađem nešto normalno, da živu moja deca, da imaju normalan život kao i sva ostala deca. Ja sam njihova komšinica, jako ih poštujem, jako ih volem, tela bi da pomognem njima, do sad nisam mogla, svugde sam išla, svi su zatvarali vrata kad su čuli da imaju petero dece, da su Romi. Odmah su zatvarali vrata, ne daju odmah stan. Ja bih htjela da im pomognem, ali ne znam kako i gde da otvorim vrata. Porodica Nikolić je korisnik narodne kuhinje. Dobijaju dečiju i socijalnu pomoć, a kako kažu, bez obzira što nemaju stalno zaposlenje, posla se za njih uvek nađe i uspevaju da izdržavaju svoju decu i da uredno plaćaju kiriju. Ovim putem ova sedmočlana porodica moli sve ljude dobre volje koji imaju praznu kuću za izdavanje i stanovanje, bilo ona u gradu ili na selu, da im se jave i da im pomognu da pronađu bezbedan krov nad glavom za sebe i svoju decu.